Pacijenti plastičnih hirurga i ordinacija uopšte za podmlađivanje, ulepšavanje i estetsku hirurgiju jesu muškarci. Nekoliko estetskih operacija, poboljšanje izgleda po njihovim potrebama i ukusu, nekoliko korektivnih i onih koje su za podmlađivanje dominiraju na listi procedura koje najčešće ima kao zahteve svojih pacijenata ili potrebu pacijenata i naš gost, profesor dr. Marijan Novaković, jedan od najpoznatijih plastičnih hirurga u regionu. Dobro jutro, profesore. Dobro jutro. Hvala što ste tu. Hristos Vaskrse. Srećan. Treći je dan praznika. Vi ne odmarate mnogo. Čim završimo razgovor, vi imate operaciju danas. Zakazanu već u napred. Koliko se uopšte čeka kada se zakazuje neka estetska operacija? Pa sve zavisi, ali unutar mesec dana može sve da se završi. To u vašem gustom rasporedu. Da. Nije dobro kad se dobije termin danas za sutra kod nekoga, to znači da taj nema mnogo posla. Kada ste imali prvog pacijenta, ali se sećate u vašoj karijeri muškarca koji je tražio čisto estetski zahvat, a da nije klempave uši i deformisan nos? Pa ja mislim da je sada to već skoro 20 godina prošlo, što sam se ja lično iznenadio. U pitanju bio mlađi muškarac koji je tražio povećanje guze implantatima ili sedalne regije, ajde kako god hoćemo da kažemo, da možda zvuči pristojnije. Nije nepristojno ni ovo što ste rekli, to je u redu. Ja sam ga onako usput pitao, vidim da normalno priča čovjek, dečko, mladi čovjek, nije važno. Kaže, pa loše mu stoje farmerke. I mi smo stvarno kod njega postigli apsolutni pogodak sa povećanjem. Tu postoje posebni implantati, forme, veličine koji se ugrađuju. Operacija je relativno klasična, kao i kod dojki, kod žena, recimo. A inače, što tiče muškaraca, možemo počnemo od glave, od ćelavosti, gde se suvereno radi u našoj zemlji. Isto ono što se radi u Turskoj? Da, apsolutno. Imamo 2-3 doktorke, ja lično ne radim transplantaciju. To je više nekako za dame u našoj hirurgiji, a ima ih dosta, Bogu hvala. Recimo, uvek je problem ćelavima, smeta što nemaju kose, ovima koji imaju puno, smeta što imaju puno, pa se šišaju ovako ili onako. Zatim, kad je u pitanju podmlađivanja, tu su apsolutno kapci, ako idemo redom od glave, jer u tom nekom kasnijem uzrastu pojavljaju se taj višak kože na gornjim kapcima, naročito, a i masnu tkiva ako je potrebno. Onda kod starijih muškaraca isto, svima nama, taj nos malo počne da pada, vrh nosa i tako. Ali nos rastu stvarno dok je život? Jest, uvek pomalo, ali rastu više ove periferne stvari, koža, potkožno, masno tkivo, ove lojne, znojne žlezde, i onda to zna da taj jedan malo savijen nos, taj vrh spušten. To je to što pati. I to može da daje lepo osveženje. Zatim brada. Imate muškaraca koji pate što imaju manju bradu, pa onda žele da istaknu to. Muževnije da izgleda. Može sa prirodnim tkivom, može sa silikonima, ima isto posebni implantati. Imamo grudni koš. E, to je sad interesantno. Imamo ilustraciju da pokažemo pre i posle. Tako da kada vidite da je neki muškarac lepo razvijen ili kada vidite na plaži neko zgodno zategnuto muško telo, uopšte ne mora da bude prirodno ni posljedice vežbi, nego šta je ovde rađeno, na primjer, profesor? Ovde je verovatno ugrađen implantat, jer to sam sad počeo tamo, kod grudi muškaraca one mogu biti uvećene, smanjene. Pektoralni mišić jači razvijen, slabije, bez obzira na vežbanje i na neke suplemente koje piju. Ali ovde verovatno su ugrađeni isto implantati koji su posebnog oblika i forme koji se prave upravo za muške grudi. Ali nešto imam vizualni utisak, profesore, da ovaj vaš američki kolega nije baš dobro ovo odradio, malo više liči na ženski grudi posle operacije. Zato sam da kažem pretjerano, to je ono što smo pričali. U svakom delu naše hirurgije imate taj overcorrection. I to onda pretjerano doterivanje, pretjerano korekciju. I onda to može da bude ružno. Ovde, a mi se upravo, nam je češće pojava kontra. Kad dečaci već od puberteta, samo njih ne operišemo, normalno tek sa 18 godina isto, imaju povećane grudi, pa kod nas stariji, kad imamo takozvanu senilnu ginekomastiju, koja ne samo da je povećanje masnog tkiva i žleznog, nego i kože čak,
Tako da moramo da radimo kontraoperaciju od ove, to je smanjivanje. Kada vise muških grudi. Kod muškaraca se pričamo normalno. Tako da imamo i tu kontraoperaciju. Znači, ugrađuju se implantati za dojku i kod muškaraca, oni su sasvim drugog oblika u odnosu kod žena koji se ugrađuju. Zatim mogu i pločice manje u predelu trbuha, to je tog pravog rektusa mišića pravog koji se nalazi na prednjoj zidu trbušne trbuha. Trbušnjaci. A koliko to može da traje? Koliko svi ovi implantati i ove intervencije mogu da traje? To su silikonski implantati. Jeste. Kao i svi drugi implantati koji se koriste za potkolenicu, sedalnu regiju, u dojku, oni praktično nekome ceo život mogu da traje. Ali ukoliko dođe do reakcije ožiljnog tkiva, takozvane kapsule koja se formira oko svakog implantata, ona značajno može u nekom momentu da deformiše izgled i oblik, samu formu, znači tog implantata koji je postavljen. Evo sad ćemo da pokažemo kako izgledaju te pločice na trbuhu koje se rade. Hoću za kraj još da vas pitam za još jednu intervenciju za koju smo čuli da se dosta radi. Ni ovo nije baš, onako čisto estetski gledano, meni kao lajku ne deluje idealno. Ja verujem da vi to mnogo bolje odradite nego ovde gde ovde baš veštački. Prenaglašeno, da, da, previše pravilno. Hoću da vas pitam za noge, da mnogi muškarci odlučuju da rade listove mišići da ojačaju na nogama. To je isto posebna vrsta i po obliku i po kubikaži. Imate različite veličine, zavisno od dužine potkolenica, od širine njene. Imate implantate. Ne, rade to i devojke žene, ali sve češće i muškarci. Da bi ti listovi, tu ima jedan zadnji mišić potkolenice koji ima medijalnu i spoljašnju i unutrašnju glavu, da se one izraze dobiju na izražaju da ima formu što veću. To je posebni implantat. To se relativno češće radi nego ovi koje koristimo za sedalnu regiju. Neobično šta sve ljudi radi i koliko je. To su sve razne vrste implantata, da bome. A posebno imamo i poglavlje, recimo da znate, i to se održavaju i u čuvenim mestima i ostale različitih stručnjaka, estetske operacije muških i ženskih polnih organa. Kod muškaraca to je u pitanju viša kožice preko glansa, pa onda viša skrotalne kese koja je opuštena, dobro, takođe povećanje muškog polnog organa i ostale te operacije koje značajno mogu da im psihološki deluju i poboljšaju njihovo stanje. Jer šta je zdravlje? Ne samo odsustvo bolesti, nego i psihološki mir jedan koji moramo da imamo. Puštamo vas na intervenciju koju imate zakazanu. Veoma zahvalni za ovu temu koju ste otvorili. Da vam samo pokažemo, dakle, kada rekoh već na plaži ili bazenu ili gde god vidite nekog muškarca koji je jako dobro razvijen, prisjetite se, na primer, ove fotografije koje ćete sada vidite gde je pola urađeno, pola nije. I nemojte biti tako kritični prema sebi. Dakle, nije sve što savršeno izgleda baš dar samo vežbe i majke prirode, nego je i ovih vrhunskih hirurga kao što je naš profesor Marija Novaković. Hvala vam mnogo, srećno danas i naredni. Ja se kaže hirurgu srećno, može da se kaže? Nije ono kao da ste kao glumci ili kao... Mi smo kao u rudniku, znači što mi koji smo na VMA radili kad nam je sala dole. I vi ste i fizički bili kao u rudniku, dobro. Mnogo hvala što ste bili jutros naš gost.